se zvaš njegov prijatelj, šta? Da li si ti... Ti se... ...celivao Svetu Anu? Da li sam je jebo, misliš? Jel to misliš? Možda da mi kažeš direktno, i kao da je neko ne znam šta. Čekaj, znaj monte da ja kažem. Pa da, ne, njima kažem, ne te. Možda mi postojiš direktno pitanje, ovo je indirektno. Pa ja ne... Čekaj, da li sam imao seks, da li sam šta odgovorio? Ne, ja sam džentlmen i ne mogu puno ime i prezime. Dobre, ne pitajte me vi. Ne, on je rekao te pitanje. Čekaj, ja u metafori kažem. Da li si ti celivao suzama? Da li sam plakao zbog nje? Svetu Anu. Jel pitanje da li sam plakao zbog nje? Da. Ne. Ne. Pa ti si tvrdio da si dobio batine, jesam, nekog, jesam. Zbog nje. Zbog nje, lično. Zapaljen auto i dobio batine. Šta bi ti uradio da ti neka riba to radila? Aj, reci, brate. Izdeše to bi sve, brate. Pa njemu riba odgrizla. Pa to, sad, brate. Tuđe dete odgrizla kitu. Kako ti je pala na koris na pamet?